Naredni prijatelj i takmičar, naravno večeras, je Mladen Dolić. Dola, kako si mi, Dola? Odlično, šta reći. Posle dvije godine ponovo smo zajedno na folk paradi kod Zoke Kisića, zahvaljujući njegovom entuzijazmu, zaista predivno druženje. Ja uvijek kažem, ti si ovaj najraspeveniji advokat. Pa možda, tako, jednostavno, tu nađem trenutka odmora. Je li isto tako u sudnici zapevaš ili ne smeš? U sudnici ne bi smio baš da pjevam, ali se tamo raspričam. Dobro, rekao sam na početku kad sam te danas video, hvala Bogu da mi advokat samo ne treba. Ali mi Dola treba. Tako je, hvala ti druže, u svakom slučaju prijateljstvo je iznad svega. Nadam se da ti advokat neće trebati, kao ni ljekar. Tako je, tako je. Neka život ide, da pomenemo autore. Pa neka život ide, tekst i muziku uradio je Radenko Jurošević, a aranžman je uradio Vladan Čarić. Tako je, neka život ide, a mi se uskoro ponovo vidimo na nekom ovakvom lepom druženju. Hvala lijepo, naravno, neka život ide.